Zdravo dragi moji, ovo je jedan od najlepših starinskih postnih kolača na vodi koji se sprema jako brzo. U 400 ml vode dodajte 100 g šećera i 4 pune supene kašike nekog džema po vašem ukusu. Ja sam koristila mešavinu džema od šljive i šipurka, ali kažem naravno po ukusu. Sve zajedno dobro promešajte da se rastopi, pa unutra dodajte 100 g mlevenih oraha kao i 2 kašike griza. Unutra dodajte 1 vanil šećer i 1 kesicu praška za pecivo, kao i 300 g brašna. Ja koristim brašno tip 500. Pa uzmite mutilicu i sve zajedno dobro promešajte da se ujednače svi sastojci i da ova naša smesa nema grudvice, već da bude fino mekana. Ja ću vam sada usporiti malo video da vidite otprilike gustinu. Gustina je ni gusta ni retka, ja bih tako rekla. Znači, otprilike ovako treba da izgleda, da vam kolač ispadne i sočan, i ukusan, i mekan. Uzimam tepsiju koja je dimenzija 20 x 30 cm, izliću u pleh našu smesu za koru, pa nosim na 200 stepeni na pečenje. Dok se kora peče, spremimo fil. U 360 ml vode dodajte 2 kašike šećera, a zatim i 5 kašika griza. To su supene kašike pune. Sve zajedno promešajte, pa odnesite na ringlu na srednju temperaturu da se griz skuva i da dobijemo finu gustu kremu, odnosno fil za naš kolač. Kod mene u mojoj rerni kolač se pekao tačno 15 minuta, možda će se kod vas peći 20 minuta, vodite računa samo da ga ne prepečete. Sada je potrebno, kao i sve starinske kolače, da premažemo sa nekim džemom po ukusu. Ja ću ovog puta da premažem sa džemom od šipurka, mada bi bilo jako fino naravno i sa kajsijom. Premažite dobro sa 2-3 kašike džema. Naš griz fil je gotov. Ja ću unutra po želji da izrendam 1 cijelu koru od limuna kako bi kolač bio i aromatičan i ukusan, pa ćemo još dok je ova krema topla da je prelijemo preko našeg kolača i da dobro i ravnomerno sve premažemo. I ovo su pravi oni starinski kolači. Ukoliko postite, evo jedne super ideje da napravite jako fin, ukusan kolač koji ovako kada pogledate nikada ne biste rekli da je postan i na vodi. Po želji odgore možete da pospete malo mlevenih oraha, lešnika, badema ili nečeg drugog i da zahladite veoma kratko. Biće dovoljno i 30 minuta hlađenja u frižideru i evo nakon pola sata ja vadim kolač iz frižidera i sada ćemo ga preseći. Kao što vidite, toliko lako se seče da mislim da ćete uživati u samoj pripremi, za koju vam nije potrebno više od 15 minuta sve ukupno. Pogledajte kako su to fine, sočne orah kocke. Možete praviti i sa makom svakako. I evo ja sada serviram. Kolač nije preterano sladak, pa vi ukoliko volite da to bude dosta slatko, možete slobodno dodati i više šećera. Za moj ukus ovo je sasvim dovoljno, posebno kada koristite neki džem koji volite, koji još dodatno upotpuni s ukusom. Mislim da ćete sigurno uživati i eto jednog predloga ukoliko postite. Ovo je zaista jedan od najlepših starinskih kolača, s obzirom da se pravi na vodi od toliko jednostavnih sastojaka, a toliko je lepog ukusa, toliko je sočan, neverovatan. Zaista, ako niste isprobali, eto ja vam predlažem da probate i da mi obavezno javite utiske. Mnogo bih voljela da mi pišete kako vam se ovaj recept dopao, da li želite još ovakvih kolača. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.